Prvo napraviš svoju mačku, onda završiš kratak tutorial, onda upecaš morsku travu ili ipak dve i nastaviš dalje svoj put. Malo pecaš đubre, jer zašto da ne? A kad upadneš u vodu, krećeš iz početka. Onda dođeš kod mačke trgovca i lepo sve rasprodaš. Sve ovo možete da radite u novoj igri koja je tek izašla na Steam, zove se Captain Possum. Znači, treba mi nešto da se opustim, da se odmorim, da se malo bacim u razbibrigu. Znači, pecanje, vi ste mačka, imate ceo okean pod sobom, možete pecati ribe, da izvlačite stvari na magnet. Kao naš braća Bungila i Dakvi, znači bacite magnet i cepate. Neverovatno koliko stvari ima u ovoj igri, šta sve možete da izvadite, ali pre toga pravite vašu omiljenu mačku, da izgledate kako vi hoćete. Onda je oblačite, stavljate joj stvari da bude unikatna i lepa i bacate si na upgrade vašeg broda da možete da idete u dublje vode, da pecate dalje, dublje, bolje, jače. Onda zabacite malo udicu, možete pecate ribe da različite mamce. Ako vam to nije okej, onda možete da upecate i neku stvar. Tako je, možete da upecate stvari razne, a posle sa njima možete da ih prodajete. Znači ovdje stavljate akvarijume, u njih ribe, ostale mačke dođu da kupe, a ovdje imate ozbiljne i cool stvari gdje možete uređujete vaš prostor za život. Upgradeujete kroz celu igru ove pecaljke, kupujete bolje mamce i to, a na kraju ako budete sreće imali, možete uloviti ovo veliko čudovište. Captain Possum, ajde čekiramo ovu igru, višlistujte na Steamu. E sada probamo sa mamcem, dakle da li će riba da se vata, čekamo je da dođe. Ako pomalo da je puštamo ili da je privlačimo. Evo je riba njuši i to je to, povlači je, povlači je, povlači je, op, jednu smo uvatili, može li druga da dođe? Pa to nije dobar mamac, mora kupiti još jedan mamac u stvari. E sada vidimo druga riba, idemo, to je to. Vata je, op, to je to, navatali smo ribe, imamo čak dve, vidimo šta sad s njima. Kaže, ukucaj, uvete jedan special item, ajde vidimo. Ovo nećemo uhvatiti na mamac, nego ćemo uhvatiti kako, znači, šta treba da uradim? Sigurno mi treba magnet, da vidimo, ako budem selektovao šta, da li može na magnet da se uhvati, a? Može, može, čekaj, evo ga, op. I medved je uhvaćen, teddy bear može se prodati kod shopa, da li to znači kod onog trgovca ili ne, ovo je prodavnica i sada vidimo. 1-9 piš, put it in the tank, battery teddy bear, put it to the shelf, dobro, znači idemo prvo šestica i na policu medveda, čekaj, aha, tu ćemo medveda, a sad riba, evo je riba u akvarijum i još jedna riba, aha, treba da sačekamo da mačke kupe. Mačke su kupile, znači možda stavimo još jednu ribu, dobro, dobro. A možemo stavimo ovu dasku. Exit tutorial, okej, završili smo tutorial. To je to, sad možemo da pecamo i da vidimo, dakle, ovo je shop, prodavnica, nemamo ništa za prodaju. Izaćemo napolje. Ova vrata su šta? Neki krompiri, šta je ovo? Gulimo krompir, ovdje neko smeće, sve razvaljeno. Treba da izgradimo ponovo ovaj objektat. Znači idemo gore, šta imamo tu? Nemamo ništa pametno. Možete peca ovdje, vidim da je nekog smeća pluta, ovdje imamo neki kveš, šta kaže ovaj brat. Dobrodošao, fala. Znači, odlična igra ko voli mačke, opuštenciju, pecanje i sve ostalo. Da vidimo šta kaže moj brat. Kaže, pecaj ovdje. Dobio sam power electric za pecanje, nešto dobro. Find the broken jar, aha. Treba nađemo, a možda ovdje se peca? Da vidimo, može. Znači, polomljenu teglu. Može ovako, da ga malo namestimo. Ovako. Ovo su sad ribe ovdje pecamo, ajde, ću uvatiti riba, oće. Okej, i... upecaj, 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 bravo, dovatili smo ribu. Treba bi da sad, neću ribu, nego ću ovdje skinem. Treba nam magnet u stvari, znači treba peca magnetom i da nađemo polomljenu teglu, da vidimo ćemo li je pronaći. Upecu sam, znači, evo smeće, to me ne zanima previše, aj probamo ovako da se provučemo negdje. Znači, polomljenu teglu, jel ovo? Šta je ovo, ono nešto zlatno. Ovo je nešto teško i zlatno, da vidimo može li se navući. Op, to je to. Geigerov brojač, može biti prodat u prodavnici, prodat ćemo, odlično. Znači stavit ćemo Geigerov brojač da vidimo gdje je polomljena tegla, ja mislim da je ovdje. Ja sam 100% siguran da je ovdje, ali ajde vidimo. Polomljena tegla, ove su flaše neke, ja možemo vidimo još niže, ne može, ja nemam uopšte toliki. Aha, je li ono tegla tamo polomljena, nije on tamo nešto svetli, sad ćemo probati da to navatamo. Okej. Polomljena tegla, sad ćemo da imamo, može ovdje se, ne može, nema veze, ajmo ovako, tu, pa ćemo da ga, aj ovdje izvadim realno, ovo smeće, ovo smeta, samo tu, op, dobro, je li ga uvatilo, nije ga uvatilo, može da ide dole, ovamo, još malo, još malo, još malo, još malo, da, dobro je, dobro je, šta je ovo, okej,
O ne! To je oktopod neki! Drži! Mora se otimamo, buk te. Mora se otimam s oktopodom. Realno, dobro, otisam mu, jel da? Pusti oktopode! Oktopode, dobro. A ne, kako on to drži, kako drži oktopod i dalje? Budo ovo ne pusti, čekaj. Ja se oto sad ovo od oktopoda, valjda. Ajde, pusti! Pusti oktopode, evo ga. Dobro. Cimno je. Sad treba cimne gore, jel pusti oktopod, jeste. Cimno još jednom. I, dobro, šta je ovo? Jel to broken jar? Nije, verovatno. Jesam našao? Baj, nisam našao. Možda uđemo u kuću, ne možemo. Ja mi za to nema ovdje. Aj, bacimo još jednom ovaj. Idemo dole jako. Tu su ribe. Malo ćemo povući, dobro, nema ništa. Idemo dalje dole. Ponovo neki oktopod što mi vuče mamac, jel, realno. Kakvi su oktopodi, šta? Pa ja nemam uopšte šanse da odem dole. Fiću oktopod, molim te što mi drži ovo. Čekaj, mogu da upicam oktopod, a? Ne mogu li pustio, dobro. Moramo se spustimo dole. Još može, ne može, ovdje to je to, a? Ili može? Ne može. To je to, znači nema ovdje ništa pametno. Možemo da uvatimo dasku, to nam ne treba. Idemo dalje, promo pronađemo. Jel može ovdje se peca? Ne može. Makaze možemo da uhvatimo. A gdje nađemo? Op, dobro. Kad ga vadiš? Vadiš ga, prijatelju, to je to. Op, makaze sam našao, bravo, mali bi nam trebao makaze, da možda pecamo s broda, može. Ajde ima što ima ovdje. Ima li polomljene tegle? Ovo ćemo da povučemo, dobro, ovo je neka crvena riba, kolika, ja ne vjerujem da imam mamac za to. Tamo nešto svetlije, aj probamo to da uvatimo. Dobro, okej. Okay. Dobro, može, vuci. Vuci ga, prijatelju, okej. Okay. Ajmo. Dobar, op. Šta sam sad našao, nemam pojma, bacimo ovo dole. Sat, ima sat tamo. A prvo mora ovo smeće malo povučemo. Ajde, op, može. Baci sat dole. Ćemo sada na tamo, hoćemo, ajmo, ajmo, malo dole, malo dole. Imaju ključevi neki, dobro, sat. Idemo, vuci ga, vuci ga, vuci ga, dobar. Alarmni sat, neko mi je ispod. Znači može svašta da se upeca ovdje, brate. Ovdje nikad ne znaš šta ćeš da upecaš. Ovo kad Discovery, one emisije, kad oni pecaju. Samo imamo, ćeš ovdje, pomerili se mačka. Mačko, pobeže nam tamo stvari. Evo, dajmo dole malo zaronimo, ima li tegle, nema. Ja sam nešto upecao, šta sam upecao? Koral. Koralni greben. Op, iščupaj. Dobro, još jednom. Mačka se zaglavila, kako su zaglavila mačka? Ajde ovdje pecaj. Može. Znači, pobeli su ključevi. Povućemo, ovako. To je to. To je to. To je to. Povuci ga, cimni ga. Odlično, zaređali ključevi. Bravo, ovdje ćemo, ima puno smeća, morat ćemo ovako da to povučemo. Da raščistimo. Vim, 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 šta ima tu, šta ima tu, da li je tegla tu? Da li je ovdje teglica naša što nam treba? I ja je ne vidim. Ja je ne vidim zvanično ništa od teglice, povlačimo gore. Mamac, idemo da uhvatimo ovo ovdje. Op, to je kao nešto vredi. Povuci ga, cimni ga, bravo. To je to. Ne znam šta sam upecao, ali polomljenu teglu našao nisam. Ajde imamo ovdje što se dešava, znači bacit ćemo ovdje. Ha, ovdje nema, ovdje onaj greben bio. Tamo je onaj item, ajde imamo, ovako ćemo mačku povući. Ali će upecati nešto, ajmo mačku, idemo malo gore. Tako, pa malo dole. Ovo bure da zaobiđemo. Ovako. Mačka više ne ide nigde, idemo dole ga spuštamo, ajde. Ajde, ajde, bravo mačko. Povuci ga, povuci ga, povuci ga, još jednom. Povuci ga, bravo mačko. Diving helmet, odlično, ja mislim da mi je pun inventory. Sad idemo u shop da prodamo. Prvo ćemo ribu staviti u akvarijum. Tu. Pa ćemo staviti ovo realno na policu, jel da? Tako. Pa možemo stavimo i makaze ove na policu. Ovako. Mogu da stanu na policu, mogu ovdje. Ja mogu da imam više polica, ajde imamo sat. Može li da stanem ovdje sat negdje? Ne može, nažalost. Pecat ćemo dok ovi kupuju, valjda će ovi nešto kupe. Tamo ima neki veliki item, šta je to, neka antena. Šta je ovo, da vidimo. Pecali se, ajde povuci ga. To je to, šta je ovo, antena neka bokne. Znaš šta ovo liči, šta je ovdje u ovoj kući. Beš tu liši samo krompir, dobro. Su mačke kupile nešto, mačke, alo, kupujete li? O, mačke dolaze u moju prodavnicu, odlično, bravo mačke, krenite. Samo zašto će mi ovaj, ovo smeće, čekaj, to mi ne treba. To neću. Neću, jel pecam mu jednu ribu, ajde pecam mu ribu, jel može se upeca riba? Ajde imamo, može li riba nekad da se uvati velika, jel ima ovdje neka fina riba, da vidimo. Malo ćemo da i navučemo, da vidimo da ima da li ima neka lepa riba, ona crvena velika, oktopod, bežemo njega. Ne zanima me oktopod, riba upecana. Mačke stižu, ali niko ne kupuje tamo iz moje prodavnice. Ili su kupili, imam 275 zlata, znači ribe, mačke kupuju, ajde imamo. Znači ovdje treba da pronađete ove iteme skrivene.
i pecate ove ostale i svašta možete napajati se Captain Possum, boga mi za sad odlična igrica, da ima da li je ono mačka. Kako da skinem ovo, znači neću ni algu, ni ništa, nego hoću redovno, redovan item. Popnem gore šta je ovdje, da imamo šta ima, ovdje se nešto upgrade-uje. Aha, znači možemo da budemo jači, bolji, duži, šta, ovo je to, quicker, brže navlačenje, dobro, možemo da kupimo to, trebaju mi itemi više. Šta svašta imam i onda to platim i kao dobijem, dobro, dobro, znači ovdje se upgrade-uje, imamo to, imamo kod ovog ovdje. Isto prodavnicu, kod njega možda kupimo iteme. Možda se obučemo, ovo prava mačka, momačka. Imamo ovog ovdje, imamo šta on radi. Šta on prodaje? On prodaje smeće. Ili možda da kupi naše smeće. Jel da smećemo čuvamo, možda možda napravimo nešto od njega, hvala. A i ovdje ima neka prodavnica, da imamo šta kaže ovaj. Možda renoviramo kuću, stan, znači to su one stvari koje kupijemo i veće police i tako to. Znači možemo da kupimo. Aha, moram prvo ovu prvu. Koliko bi trebalo? Aha, treba mi daska jedna, pa onda posle daske mogu da idem dalje, pa dalje, pa ovo, pa ono, pa da upgradeujem stvari, to je prelepo, to je odlično, ovdje je jako zanimljivo. Ovdje mogu da kupujem mamce za sve veće i veće ribe, znači ne mogu uhvatiti najveću ribu sa najmanjim mamcem, to od tog nema ništa, dobro. Ovdje negdje ona tegla, ne vidim je ni ovdje, ima ključ neki, ima svašta nešto, ali tegle nema. Samo smo zapeli sad, aj, ja, kako da pecam odavde, jel mogu da upadnem nekako? Aha, upao sam i crkao sam. Mačka kad upadne u vodu, ljudi moji, to vam je to. Znači, nemojte mačku u vodu, mačku držite što dalje od vode. Što dalje od vode, nikako u vodu.